Ćao, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagović Dušan. Dobrodošli. Da li si nekada osjećao da nisi dovoljno dobar? Da li si razmišljao da bez obzira šta da uradiš, ti nikada nećeš biti dovoljno dobar? Da li si uhvatio sebe da sabotiraš samog sebe sopstvenim mislima? Da se preispituješ? I da na kraju uvek dođeš do zaključka da ne valjaš? I da ne zaslužuješ nešto bolje? Ako jesi, ne brini, jer nisi sam. Svakome od nas se s vremena na vreme desi da sopstveno samopouzdanje uništava raznoraznim mislima. Pogotovo u današnje vreme kada ovo moderno društvo nameće preveliki pritisak uspeha. Pogotovo danas kada su uspesi i postignuća svih nas nekako javna. I gde god da uđemo na bilo koju društvenu mrežu mi vidimo samo one najbolje stvari iz života drugih ljudi i vrlo je lako da počnemo da se preispitujemo, da se poredimo, da shvatimo da nemamo možda dovoljno novca, po znacima navoda dovoljno, da nemamo dovoljno pratilaca na YouTube-u ili na Instagramu, da jednostavno nismo dovoljno dobri. Zato i hoću da danas snimim klip upravo o ovome i hoću da ti dam nekoliko stvari koje će ti pomoći baš u tim najmračnijim trenucima. Ukoliko se budeš setio bilo koje od ovih stvari, bit će ti lakše. Ako budeš zapamtio sve njih i zapisao, onda imaš mnogo izglednije šanse da ne zapadneš više nikada toliko duboko u to stanje. Hajmo da krenemo. Prva stvar koju bih hteo da zapamtiš jeste: ne veruj svakoj misli koja ti prođe kroz glavu. Moraš da shvatiš da to što ti prolazi kroz glavu su samo misli. I bez obzira koliko je ova kultura danas uspjela da nas ubedi da su misli moćne, da su misli opasne. Jesu, ali ne moraju da budu. I ti si taj koji pravi razliku. Kao što ne puštaš svakoga u svoju kuću, tako i ne smeš da puštaš svaku misao u svoju glavu, a pogotovo ne u svoje telo. Šta to znači? Znači da misao se pretvara u osjećanje ukoliko dovoljno dugo razmišljaš o njoj. Dakle, moraš da budeš čuvar sopstvenog uma. I, na kraju krajeva, čak i da su tu misli, čak i da su u tvom umu, ne smeš da poveruješ svakoj od njih. Jer one nisu realnost, ne moraju da budu. One ne moraju da budu tvoje proročanstvo koje se ispunjava, pa čak i ako veruješ u tu misao 100%, ne mora da znači da će se ispuniti i ostvariti. Dakle, shvati da su misli samo misli i shvati da ti uvek na kraju imaš izbor koju ćeš da poslušaš i šta ćeš sa njima da uradiš. A ja ti kažem, nemoj da im pretarano veruješ, pogotovo ne u tim svojim mračnim trenucima. Stvar broj 2. Sunce tuđeg neba nije uvek sjajnije. Veoma nam se često čini da sunce tuđeg neba sija sjajnije, da je tamo negde bolje, ili kod nekog drugog je bolje, nekom drugom je bolje. I zapravo, ta igra poređenja je nešto što pljačka tvoje životne radosti, a na kraju krajeva dovodi te do nezahvalnosti. A ako si nezahvalan, nemaš šanse da budeš srećan. Dakle, nemoj da se porediš. Svako od nas danas upada u tu igru gotovo nesvesno, jer kad god uzmeš taj mobilni telefon, ti se porediš. Pa onda shvatiš, evo, ovo ima više para, ovo ima bolju devojku, ovo ima bolja kola, ovo je uspešniji, ovo je, ne znam, lepši od mene. I najčešće, nažalost, porediš svoje najgore sa tuđim najboljim. Jer ti vidiš samo onu stranu koju ovaj hoće da stavi na društvenu mrežu, a pogledaj i pođi od sebe. Od dve slike koju biraš da staviš na Instagram, da li ćeš izabrati onu lošiju? Pa nećeš. Dakle, shvati da upadaš u igru poređenja gotovo nesvesno, automatizovano, i shvati da ne smeš da se porediš ni sa kim. Ako hoćeš već da se porediš, poredi se sa sobom. I pokušaj da sebe prevaziđeš, da sebe nadjačaš i da budeš bolji nego što si bio juče. To će ti pomoći i da budeš zahvalan, jer pazi, kada se poradiš sa nekim, ti zanemaruješ sve ono što je dobro u tebi. I ti mi si nezahvalan, jer ne vidiš to. Fokusiraš se na nešto što nemaš, na nešto što nisi, i time ne možeš biti srećniji. Dakle, to ti je stvar broj 2 na koju moraš da obratiš pažnju, jeste da nemoj da se porediš i ne mora da znači da je nekome drugom bolje nego što je tebi. Na kraju krajeva shvati i zapamti. I ti ljudi sa kojima se porediš samo su ljudi. I možda su mnogi od njih, možda se mnogi od njih porede sa tobom i možda hoće neke stvari koje ti imaš, a ti ih nisi svestan.
Dakle, shvati da su i ti ljudi sa kojima se ti porediš samo ljudi sa svojim vrlinama i sa svojim manama. Što nas dovodi do tačke da kažemo broj 3? Moraš da shvatiš da ti nisi ni svoje mane, ni svoje najveće greške. Dakle, tvoje mane i tvoje najveće greške ne definišu tebe. Moraš da shvatiš da si ti nešto mnogo izvan i iznad svoje najgore slike o sebi, ali i svoje najbolje slike o sebi. Jer ukoliko dozvoliš da te jedna i druga obuzmu, neće ti biti dobro. U jednom slučaju ćeš da vidiš samo one vrline kod sebe, a u drugom slučaju ćeš da vidiš samo one mane koje imaš. Dakle, a ni jedna ni druga strana nisu potpuno istina. Ti si nešto mnogo kompletnije i mnogo, mnogo sveobuhvatnije čak i od svoje najbolje slike i od svoje najgore slike. Ali u ovom našem slučaju, to jest u ovom slučaju danas, moraš da shvatiš da te tvoje greške, tvoja prošlost i tvoje mane ne definišu. Da ti imaš jednu drugu stranu. Stranu koju baš u tim mračnim trenucima moraš da osvestiš. I da shvatiš da će ti oblaci proći. Da shvatiš da baš tada, kada se fokusiraš na ono što je najgore, ono što je najbolje u tebi zaslužuje pažnju. I ne bi bilo loše da pogotovo ukoliko si perfekcionistički nastrojen, pogotovo ukoliko si preoštar o sebi, da se setiš i onih dobrih strana i da shvatiš da te one loše ne definišu. Što nas dovodi do sljedeće tačke. Sačekaj i budi strpljiv. Nemoj da sudiš sebi prerano. Kao što kada odeš kod frizera, ne sudiš svoju frizuri pre nego što je gotova. Jer ti znaš, pogotovo na primjer ako neka žena gleda ovaj klip, a ima vas, hvala Bogu, vi znate da u toku tog procesa pravljenja vaše frizure, vaša kosa ne izgleda uvek savršeno, čak naprotiv, u nekim situacijama se zapitate, Bože, na šta ličim? Ali ne sudiš o kvalitetu svog frizera na osnovu polovične frizure, nego tek kada je završi. E isto tako, nemoj da sudiš o sebi prerano. Jer ti si trenutno u procesu rada na sebi, u procesu usavršavanja, u procesu rasta, u procesu napredovanja. I nemoj suditi o sebi dok nisi došao do kraja. Shvati da je bitno da se krećeš, bitno je da se da napreduješ, bitno je da nisi ubaci u rikverc i da ne ideš unazad. To je jako važno. I shvati da ti za sve što je vredno u životu treba vremena i strpljenja. Budi strpljiv prema sebi. Nastavi da se krećeš napred korak po korak. I bez obzira koliko si daleko od svog cilja, shvati da si ipak krenuo. Shvati da si ipak dogurao do nekog dela svog puta. I budi zahvalan na tome i nastavi da se krećeš napred. Churchill je rekao, if you're going through hell, just keep going on. Če, ako shvatiš da hodeš kroz pakao, samo nastavi da hodeš i na kraju ćeš izaći. E, ali mi najčešće u tim situacijama stanemo i počnemo da plačemo nad sobstvenom sudbinom. Dakle, kažem ti, shvati da si i ti kao ta frizura u procesu rada i nemoj da sudiš preoštro u sebi pre nego što si došao do kraja i budi zadovoljan time što se krećeš. Idemo dalje. Sljedeća stavka je izuzetno važna. Moraš da budeš dobar prema sebi. Pogotovo u tim ključnim, teškim trenucima. Tada ti nikakva količina samopouzdanja ne može pomoći. Tada ti pomaže sa osjećanje i ljubav prema sebi i tada nam to najviše fali. I zato moram da kažem jedan citat koji meni mnogo znači, zaboravio sam koga je napisao ili rekao, ali kaže, prihvatamo onu ljubav koju mislimo da zaslužujemo. E, u tim situacijama treba da se podsjetimo da zaslužujemo ljubav i brigu i pažnju i pomoć. I da ne odbijamo ljude koji su tu oko nas, a hoće da nam pomognu. Već da prihvatimo njihovu pomoć, ali i da zagrlimo sami sebe, da budemo dobri prema sebi, da budemo saosećeni, jer upravo nas to saosećanje izvlači u trenucima samoosuđivanja, u trenucima možda čak i očajanja. Tada moraš da budeš najbolji prema sebi i tada taj bič koji imaš u ruci i kojim pokušavaš ti mislima da bičuješ sebe i da mučiš sebe ne pomaže ti nikako, samo te zadržava na dnu. Dakle, budi dobar prema sebi. I na kraju da shvatiš, odnosno na kraju bi svako od nas trebalo da shvati, jesi dovoljno dobar, jesi vredan, baš takav kakav jesi. I to nije moje laskanje tebi ili sebi. To je činjenica.
Mi smo deca Boga živoga. U nama je Duh Sveti. Bog ne pravi greške. Bog ne pravi đubre. Bog je napravio tebe i mene, ne da bi mi bili očajni, da bi očajavali što je greh, već da bi se radovali i slavili njega. Jer u sebi nosimo njega. I to je ono što treba da volimo u sebi. Ne ovu ljušturu praznu, bez obzira koliko je lepa ili nije lepa. Ne ovo telo koje će na kraju da postane pepeo, nego ovu dušu živu koja čini tvoju suštinu i koju bi trebalo da čuvaš i da voliš. Da voliš tu božansku punoću koja jesi. I da shvatiš da, bez obzira koliko si puta poželio da budeš kao neko drugi, nikada nećeš biti kao neko drugi. Jedinstven si i niko se nikada nije rodio koji kao ti. Tvoja jedinstvenost je tvoja snaga. Nju moraš da ceniš, nju moraš da prihvatiš. I moraš da budeš ti, ti, jer niko to ne može uraditi bolje od tebe. Sa razlogom si na ovom svetu. I veruj mi, taj razlog nije da budeš očajan, da plačeš na sopstvenu sudbinu. Nego da se zavoliš, da ustaneš gore, da kreneš napred i da težiš ka Bogu. Da težiš ka visinama. Jer ti nisi ptica koja je rođena da bude u kavezu tvojih crnih misli. Ne dozvoli da te bilo ko zatoči u taj kavez. Raširi svoja krila. Neka vera bude vetar ispod njih i leti. Vini se visoko, ptica mala. Do samih nebesa. Hvala ti. Nadam se da ti je video pomogao i... A viš, ovo na kraju... Naježio sam se. Ovo na kraju su ti predivni trenuci za koje ne znaš kada će da se desi. Ovo je nadahnuće. Ovo je čisto nadahnuće, nije bilo planirano da kažem u videu, ali eto, izašlo je i Bogu hvala. Na kraju, dozvoli sebi da budeš i ponekad i uplašen i da osjećaš sve to što osjećaš, jer ne želimo da se borimo protiv tih osjećanja, ona su jednostavno jaka i jednostavno su tu u nama. Ali shvati sve ovo što sam ti rekao i prihvati to i počni da razmišljaš tako. I vidjet ćeš da će ti već biti malo lakše, malo bolje. Ako ti ovo bude ušlo u naviku, onda ćeš sve ređe zapadati u te teške trenutke. Hvala ti na pažnji, hvala ti što si tu. Ukoliko ti se ovaj video dopao, ostavi mi dole nešto u komentarima. Ako nisi, prijavi se na ovaj kanal i podijeli ovaj klip sa nekim kome ti želiš da pomogneš. Još jedan put, hvala ti puno. Vidimo se sljedeće nedelje.